U prvoj epizodi videli smo kako je veštačka inteligencija naučila da prepoznaje obrasce, da analizira, da predviđa. Mašine više ne izvršavaju samo komande, one donose odluke. Ali kada algoritam postane brži od čoveka, ko tada upravlja svetom? Kao logoped koji svakodnevno radi sa decom, često dobijam pitanje da li veštačka inteligencija pomaže ili odmaže dečijem razvoju. Istina je jednostavna. Veštačka inteligencija može biti dobar sluga, ali i veoma opasan gospodar. Razvoj, recimo ChatGPT-a ili drugih softvera generativne veštačke inteligencije baziranim na tim modelima dubokog učenja se neverovatno brzo razvijaju. Dakle, ako pogledamo samo jednu statistiku, recimo za pojavu televizora u američkom društvu trebalo je gotovo 10 ili 12 godina da četvrtina američkog društva dobije televizore. Za električnu energiju skoro 40 godina. Za računare 7 godina, internet. A za ChatGPT manje od 2 meseca. Šta to znači? Znači da brzi razvoj i princip po kojem veštačka inteligencija obuhvata znanja sa više milijardi ili više stotina milijardi izvora omogućava da je ona, recimo, pre 6 meseci prevodila neke tekstove sa nedovoljnom preciznošću. Dakle, sada je gotovo perfektan prevod i to čak možemo da dozvolimo, odnosno da napravimo da se veštačka inteligencija nama obraća ili pravi objašnjenja ili definicije u zavisnosti od uzrasta i stepena informisanosti o nekoj materiji o kojoj želimo da dobijemo informaciju. Svakodnevno koristimo veštačku inteligenciju, da kažemo ne da smo zavisni od nje, nego svi alati su bazirani na veštačkoj inteligenciji. Od conference callova do transkripta koji se dešavaju od nekih stvari, do nekakvih preporuka, do generisanja nekakvih kodova, testova, svega. Znači, kompletan jedan razvojni ciklus softvera je bukvalno nezamisliv bez faktora veštačke inteligencije koji je značajan, čak i dominantan, mogu slobodno da kažem. Jako je važan za svakog, bez obzira kojim se poslom bavi, pogotovo kada su u pitanju poslovi koji zahtevaju više taj umni rad, mora da se bude u toku sa alatima. Ja sam dugo učio kako da koristim veštačku inteligenciju na adekvatan način. Nisam prolazio kroz neke obuke. Prišao sam tome više kroz radoznalost. Samouk sam u tom smislu, ali mi je to zaista pomoglo. Sada tačno znam, kao što mi je nekada bilo potrebno neko vreme da naučim kako iz Google-a mogu da izvučem informaciju koju treba, na koji način treba da se definiše reč, rečenica, da li da se nešto stavlja po znake navoda. Isto tako i sa veštačkom inteligencijom. Na koji način se obraćati, na koji način se dolazi do informacija i na koji način ono što nam treba, onaj proizvod koji nam je potreban može da se dotera. Stepen tačnosti informacija svakim danom se povećava, ali samim tim ne isključuje ono od čega smo počeli, da ona mora, da svi mi kao korisnici moramo da razvijamo kritičko mišljenje i da ne verujemo a priori svim informacijama. Prema tome, nekad se smatralo da veštačka inteligencija i ekspertni sistemi nisu za laike iz te oblasti, što bi značilo da ja kao inženjer ili profesor, doktor tehničkih nauka, ne mogu sutra da budem lekar samim tim što posjedujem sve softvere veštačke inteligencije u oblasti dijagnostike, terapije i tako dalje, ali bi u mojoj oblasti veoma mogao da mi pomogne. Prema tome, negde moramo da shvatimo da veštačka inteligencija nije zamena za ljudsku inteligenciju, ali predstavlja izvanrednu dopunu veštačke inteligencije. To jeste bio jedan od zaključaka velikih naučnih skupova gde je postavljeno pitanje, kaže, da li će moj posao zameniti veštačka inteligencija? A odgovor je bio ne, tebe će zameniti čovek koji adekvatno je naučen da koristi veštačku inteligenciju u realizaciji svih aktivnosti koje ti radi. Peking, grad u kojem se budućnost testira svakog dana. Ulazimo u taksi.
vrata se zatvaraju. Za volanom nema nikoga. Tišina, zatim pokret. Volan se okreće sam. Automobil se uključuje u saobraćaj. Raskrsnica, pešaci, bicikli, autobusi. Hiljade podataka u sekundi. Nema straha, nema sumnje, samo algoritam. Ovo nije laboratorija. Ovo je realan grad, realan saobraćaj, realni životi. Kina ne pita da li je tehnologija spremna. Ona je primenjuje. Evo ga, vozilo bez vozača. Znači, preko aplikacije poručite taksi i onda kada on dođe, skenirate kod i otvore vam vrata. Uzeo je kod sa našeg telefona skeniranje. Da se smestimo. Bezbednost na prvom mestu. Zatvorimo vrata. 请滑动屏幕或直接说开始行程，萝卜将帮你关闭侧滑门。 Moramo da se vežemo. Neće auto da krene dok se ne vežete, što je logično. Uključili smo upravo masažu na sedištima. Ajde vidimo da li možemo muziku neku da pustimo. 请打开音乐。好的。 请播放音乐《小美满》。 OK. 没问题，这就播放周深的《小美满》。 Prilično udobna vožnja. I muzika i masaža. Prvi put u autonomnom taksiju u Pekingu. Muzika i masaža. Neverovatno. Zdravo, Cindy. Zdravo. I sad ovako stisnete ovdje, na vratima dugme. Eto, naše vozilo je bilo 2337. Kao što vidite, imate ovdje isto i na vratima. Ove aplikacije. Evo, ukupna cena ove vožnje je bila 3,12 juana. Imali smo muziku, imali smo masažu u sedištu i prešli smo 2,5 km. Znači 3,12 juana, ajde da kažemo da je to 50 dinara. Znači 50 dinara. Pošto je jedan juan otprilike 15 dinara. Za sada samo u ovom delu Pekinga funkcioniše autonomno vozilo, to jest vozilo bez vozača. Nije kao u Shenzhenu da imate svuda taksi bez vozača, nego samo ovaj kraj. Ali ideja o vozilu bez vozača nije nastala ovde. Decenijama ranije u Evropi razvijeni su prvi sistemi koji su polako preuzimali kontrolu nad automobilom. Stabilnost, automatizacija, elektronske asistencije. Korak po korak, čovek je ustupio mesto mašini. Evropski model, spor, precizan, regulisan. Bezbednost, pre brzine. Kineski model, brz, masovan, strateški. Možda je evropska inženjerska tradicija poslednja linija odbrane pred globalnim tehnološkim tsunamijem koji dolazi sa istoka. Ili je ovo nova podela sveta na one koji postavljaju standarde i one koji postavljaju tempo. Mercedes-Benz ulogu veštačke inteligencije danas vidi kroz hiperpersonalizaciju iskustva naših stranaka, što je i primjenu AI-a u samoj vožnji kako bi se obezbedila maksimalna bezbednost i maksimalno uživanje stranke u samoj vožnji.
Naša vizija je primjena veštačke inteligencije u cilju poboljšanja kvaliteta i komfora našeg života i vožnje naših stranaka u našim vozilima, kao i obezbeđenja maksimalne bezbednosti stranaka u svakodnevnoj vožnji. Jedan od glavnih ciljeva kompanije je nula saobraćajnih udesa do 2030. godine. Verujem u konje, automobili su samo privremena pojava. To je rekao nemački kralj Kaiser Wilhelm. So throughout my time working for tech companies, I've seen the tremendous scaling of automation and AI in enterprise business environments. The current trend in big tech is really to incorporate generative AI agents into every possible tool and product that they're selling. The impact of artificial intelligence is undeniable, but coming from a technology consultation background, I have to kind of state my skepticism because we have to remember that, while these big tech companies are making very broad statements about what their products can do, at the end of the day, these are all just companies trying to sell their products. It reminds me of maybe 3 or 4 years ago with Meta, the parent company of Facebook and WhatsApp and Instagram. They said that basically in 5 years, all of us were going to be doing all of our meetings in the metaverse. And, here we are now, and that has not come to fruition at all. And I think that's kind of laughable. So basically, I'm saying we need to be aware of the transformative nature of these AI tools, but also have a healthy level of skepticism because, these tech companies are just trying to sell their products as well. And I'd say, they have a history of overpromising in the past on what their products can actually do. Roditelji danas odrastaju sa tehnologijom svoje dece. I dok nam veštačka inteligencija pomaže u svakodnevnici, moramo postaviti jedno važno pitanje. Da li nam ona služi ili preuzima kontrolu? Svaka tehnologija i svaki medij ima svoju svetlu i svoju mračnu stranu. Kao što je Gutenberg nekada davno osmislio knjige da širi znanje. Te iste knjige su posle toga bile upotrebljavane i da šire mržnju, netrpeljivosti i da doprinose najstrašnijim stvarima koji su se dešavale u istoriji ljudske civilizacije. To se sad dešava i sa veštačkom inteligencijom. Možemo da je koristimo za edukaciju, za rad, za projekte, za pisanje, za učenje. S druge strane, može da se koristi i za one druge stvari u rukama malicioznih aktera. Apsolutno ne strahujem, nego sam srećan zbog usavršavanja veštačke inteligencije. Voleo bih da su modeli još više nahranjeni znanjima. Voleo bih da veštačka inteligencija, što se kaže, ne halucinira, nego da postoje eksperti koji su dobro trenirali modele koje mi koristimo u svakodnevnim našim radnim zadacima. Nebitno u oblasti u kojoj radimo, znači pričamo kao inženjeri softvera. Uglavnom su to nekakvi alati koji se koriste za generisanje nekakvih kodova, za generisanje nekakvih testova koji svakako čine rad dosta ugodnijim i lagodnijim i takve alatke trenutno završavaju dosta posla. Veoma je teško danas sagledati sve što nas čeka kad je reč o veštačkoj inteligenciji. U književnosti, gde su se pokazali neki od prvih rezultata u tim romanima, u pisanju, u svemu, još uvijek je bila neophodna intervencija čoveka. Ali ako pogledate brzinu sa kojom se sve to odvija, sasvim je jasno da čovjek će prestati da bude ekskluzivno biće i da mi koji smo posvećeni humanizmu moramo da naučimo jednu novu lekciju o veštačkom humanizmu. AI će može da govori savršen kineski, ali AI ne razume ljubav. Oni nemaju emocionalne inteligencije. To je ne može da priča isti kao ljudi. Ja mislim ljudi treba da priča i koristi mozak da priča svoj jezik. U našoj profesiji gde je odnos sa detetom ključan, veštačka inteligencija ne može da zameni čoveka, jer ona ne prepoznaje empatiju, ne uspostavlja kontakt, ne prepoznaje suptilne signale razvoja i ne ostvaruje odnos poverenja. Nijedan algoritam ne može da zameni poverenje koje dete izgradi sa terapeutom. Vi gledate emisiju Svet u rukama veštačke inteligencije, dobar sluga, ali loš gospodar.
Lord Adair Turner, čovek koji razume kako se proizvodi novac u trećoj deceniji 21. veka, kaže ovako: sve poslove koji donose novu korist kreiraće veštačka inteligencija. Svi poslovi koji raspodeljuju vrednost ostaće u domenu ljudskog rada. Zbog toga je jako važno da razumemo ovu razliku i da shvatimo da možda nam neće trebati više 5000 profesora na univerzitetu, nego samo 3 koji će nositi imidž tog univerziteta i biti razlog zbog koga srednjoškolci upisuju baš taj, a ne neki drugi univerzitet. Sam nastavno-naučni proces će biti u rukama veštačke inteligencije. Pored toga što se smatra da je veštačka inteligencija izuzetno napredan sistem koji će nam omogućiti visoku efikasnost i visoku efektivnost rada, ljudski faktor je nezaobilazan. Zato što ljudski faktor predstavlja kontrolera, odnosno osobu koja osmišljava veštačku inteligenciju kao takvu i omogućava da zajedno ostvare najbolje rezultate. S obzirom da se veštačka inteligencija primarno koristila u proizvodnji i u bezbedonosnim sistemima, primjena nije ograničena samo na određeni proizvod, već se jednostavno vrlo brzo širi kroz kompletnu gamu proizvoda. Počev od automobilskih sistema, preko autonomnih kamiona, recimo, pa sada već polako prelazimo i imamo ideju da formiramo i urbanetik, odnosno sisteme za automatsko dostavljanje tereta, putnika i sl. Čovek, ono što je iskonski njegovo biće, potreba da napreduje, da uči, da stvara, je nešto čemu treba da se vratimo i da težimo. Znači, ne možemo se oslonimo na AI, ne možemo da, nek nam bude alat, nek nam služi svaki dan, po ceo dan. Ali u jednom trenutku čovek mora da se okrene sebi i da radi na sebi, ne bi li proizvodio, stvarao, napredovao. Još jedna bojazan koju imam, pošto sam roditelj, da je AI smišljena tako da olenji sve. Znači, da budemo što lenjiji. Znači, kad god nešto treba, uzmeš telefon, ChatGPT, šta je ovo, šta je ovo. Znači, ljudi sad bez ChatGPT-a ne mogu da zamisle dan. Ja kad sam počela ga koristiti, ja sam govorio hvala, prijatno, možeš li ovo, možeš li ono. Znači, kao sa prijateljem sam pričao. Ne pokušavam da ga ne koristim previše, ali eto, koristim ga. Dobar je alat, tu nema sumnje. Stručnjaci kažu da to hvala i ta neka bliska komunikacija u stvari je totalno nepotrebna i samo, kažu, troši struju, megabite serverima i nema potrebe da se to radi. I to je sve jasno, ali vjerojatno smo mi, da kažem, s ovih prostora srpskih jako fino vaspitani, pa eto, hoćemo i sa ChatGPT-em da ispoštujemo neka pravila ponašanja. Pravda će biti gotovo za sve, jer recimo ako imamo softvere koji kontrolišu kretanje saobraćaja, dakle, neće biti policajac koji će individualno moći nekoga da kažnjava, nekoga da propušta. Dakle, smatra se da će ljudi moći da se okrenu više druženju, više aktivnosti između sebe, a da će sami poslovi moći da se obavljaju uz korišćenje ovih softvera, eventualno robota ili nekih drugih tehnologija. Naravno, postoji drugačija mišljenja, postoji mišljenja da će tehnologija da otuđi ljude, da će virtualna realnost, metavers kroz naše virtualne blizance u nekoj zamišljenoj sredini otuđiti ljude, odnosno da će ljudi smatrati da je druženje u virtualnom svetu. Ali, nažalost, to i danas imamo u velikoj meri. Vidimo 4 mladih ljudi, 2 para, koji umesto da međusobno komuniciraju preko društvenih mreža, a nalaze se za istim stolom. Živimo u vremenu kada većina ljudi je jako bliska informacijama, ali te informacije su možda malo i površne. Nek pričam da ljudi sad treba da se edukuju uz rat i mir, što je super klasik, ali plašim se da će doći vreme kada će neke države morati da plaćaju ljude da čitaju knjige umesto njih. Knjiga, knjiga, knjiga i knjiga. Kada razmišljamo o obuci velikog jezičkog modela za srpski jezik, prvo što nam pada na pamet i što je svakako neophodno, to je skeniranje svih knjiga ikada napisanih na srpskom jeziku i svih knjiga posebno napisanih na ćiriličnom pismu. Zašto? Zato što ti materijali čine
osnovu obuke veštačke inteligencije i osnovu mogućnosti da roboti progovore srpski jezik i da počnu da pišu ćirilicom. Međutim, ako se zadržimo samo na tome, onda ćemo paradigmu večnog života koja je do sada bila realizovana kroz knjige, kroz pisanje knjiga i kroz čuvanje knjiga u bibliotekama, a koja paradigma će sada sa veštačkom inteligencijom biti povećana stotinama i hiljadama i milionima puta, jer knjige stoju u biblioteci, a veštačka inteligencija će biti i već jeste svuda oko nas. Tako da autori knjiga na kojima roboti uče da govore srpski, ne da će živeti večno u biblioteci, nekoj na polici, kada neko dođe da ih pročita, nego će živeti večno svuda oko nas, kroz odgovore robota. Yo creo que no. Yo creo que el ser artista también es la capacidad de crear una escena en un escenario y de hacer que una obra tome vida. Entonces creo que va a ser muy difícil que los reemplace. Yo creo que va a haber shows de IA, desde luego, y va a ser muy bonito ver unos robots haciendo cosas increíbles, pero yo creo que la máquina humana es muy poderosa, muy creativa, y los artistas con ese sentimiento pueden transmutar la energía y convertirla en una emoción musical y ponerla en un acto en vivo. Na New York Timesu ima recimo jedan fantastičan podcast koji se zove Hard Fork. To su dva novinara koji na dnevnom nivou prate šta se dešava sa novim tehnologijama, a pogotovo u smislu veštačke inteligencije, i baš je nedavno tema bila koliko je recimo u Americi advokata pred sudom koristilo argumentaciju koju su dobili od veštačke inteligencije. Oni su se pozivali na neke slučajeve, to je to precedentno anglosaksonsko pravo, gde se zapravo ispostavilo da ti slučajevi uopšte ne postoje zato što ih je veštačka inteligencija izmislila. Veštačka inteligencija greši ukoliko su podaci nad kojima se obučavala pogrešni, ukoliko nose bilo kakvu vrstu pristrasnosti ili pogreške, i veštačka inteligencija greši ukoliko nije dobila dovoljno materijala za svoju obuku. Sve ono što ne dobije za obuku, naravno da ne može ni da nam kaže, odgovori, razmisli, stvori novo. Zbog toga je njena greška inherentna. Ko je odgovoran za grešku veštačke inteligencije? Pa naravno ljudi koji su je programirali. Kaže se programirali, nisu to samo programeri. To su i oni ljudi koji osmišljavaju program nad kojim podacima će veštačka inteligencija biti obučavana. Tehnički problemi su banalni, oni će biti vrlo brzo i vrlo lako rešeni. Oni su mogli biti rešeni pre 20 godina da se to baš zaista htelo. Problem je u ovim najfinijim stvarima. Dakle, kad veštačka inteligencija bude odlučivala da li ste oboleli ili niste, i kad bude procenjivala u stvarima odnose između dva čoveka koji imaju neku vrstu spornosti, i kad ona bude donosila presudu o tome koji je od njih u pravu ili koja je, dakle, korporacija u pravu u vrsti postupka u privredi i na drugom mestu. To će sve jednog dana biti visoko mehanizovano i veliko je pitanje na koji način će se, dakle, čovekov etos i tehnološke mogućnosti spojiti u neku vrstu, kao što rekao, hibridne celine. Najveći problem danas nije tehnologija, već način na koji je koristimo. Deci nije potrebno manje tehnologije, već više odnosa, razgovora i prisutnih roditelja. Automobil bez vozača nije samo tehnološki napredak. On je simbol trenutka u kojem kontrola postaje nevidljiva. Veštačka inteligencija može biti savršen sluga, brza, precisna, efikasna, ali bez granica postaje sistem koji oblikuje svet bez pitanja. Pitanje više nije da li dolazi nova era. Pitanje je ko u njoj drži volan. Gledali ste drugu epizodu serijala Svet u rukama veštačke inteligencije. Dobar sluga, loš gospodar.